Ćao Bobo, hvala ti na izdvojenom vremenu u ovoj temperaturi visokoj. Eto, našli smo se da malo porazgovaramo, pre svega o Čukaričkom, jer kreću pripreme, odnosno kreću kvalifikacije za naše klubove u evropskim takmičenjima i nekako Čukarički mi je najslabije pokriven, a znam da ti tu zaista dobro vladaš materijom, pa eto da kažemo Sumgait ili Sumgalit ili kako se već zove ekipa, azerbejdžanska ekipa koja je prošle sezone bila treća u prvenstvu. Ajde krenemo prvo od Čukaričkog. Kada meni neko kaže Čukarički, za mene je to najstabilniji klub ubedljivo u Srbiji. Ajde krenemo, kakva je sad trenutno tamo situacija? Pa, složio bih se sa tvojom konstatacijom da je Čukarički zaista jedan u poslednjoj deceniji sigurno najstabilnijih klubova, obzirom da, znači ne gledamo rezultatski, ali iako se sumira onako neka statistika, opet je Čukarički možda treće plasirana ili četvrto plasirana fudbalska ekipa u Srbiji, znači tu Vojvodina i Čukarički mrtva trka. Naravno, ne želim kad to kažem da potcenim ni jedan klub u Srbiji, ima još dosta dobro organizovanih klubova i drago mi je što sam u jednom razgovoru sa Nešom Mirosavljevićem, koji je direktor u klubu, dobiju tako neke informacije, ne baš zvanične, ali da mnogi klubovi se raspituju kako taj sistem funkcioniše i kako se taj sistem gradi i da su krenuli upravo tim putem. A to je put koji vodi ka stabilnom, znači evropskom ligašu. Da li igrali u Ligi šampiona ili u kvalifikacijama ili uopšte u Ligi Evrope, nije ni bitno. Bitno je da vas ima na evropskoj mapi i da klub, tako da kažem, proizvodi, jer u fudbalu je proizvodnja nekako postala uvrežena i omiljena reč, nove igrače, mlade igrače. A ono što mi je posebno drago, to sam imao prilike da čujem od nekih trenera mladih koji su organizovali, igrali prijateljske utakmice u najnižim kategorijama, znači predpionirskim, petlić kategorija i tako, i bili su gosti Čukaričkog na Banovom Brdu, imali su priliku da se uvere da kako to funkcioniše, kako je to sve organizovano i da tamo već ima dece koja nisu iz Beograda, nisu sa Banovog Brda, znači nego su deca već pod nekom kapom ozbiljnog fudbalskog sistema i ozbiljnog fudbalskog kolektiva i da se o toj deci naravno vodi računa, da su oni zbrinuti, njihovi roditelji, da je to budućnost Čukaričkog. To je ono što donosi u krajnjem slučaju taj rezultat koji Čukarički ima, a možemo da pričamo o svemu, samo ne o tome da je Čukarički neuspešan. Svakako, slažem se apsolutno, znači bukvalno borba za Evropu je nešto minimalno što oni i razmišljaju na početku sezone. E sada, da, oni su bili prepoznatljivi po proizvodnji igrača, međutim u proteklih godinu, dve su počeli i da dovode igrače koji, ajde neću da kažem, nisu uspjeli recimo u Zvezdi, Partizanu ili sa strane, znači počeli su i da vraćaju te nekada velike nade i da ih onda dalje oživljavaju i preprodaju. Međutim, sada još jedan trend, Campbell i NDI, znači evo dva mlada stranca, pogotovo Campbell, Jamajčanin, koji je direkt iz Jamajke stigao, je li tako? Jeste, pa to je opet dobro organizovan klub, ima svoje skaute, ima saradnju sa menadžerima i ti mladi igrači, naročito iz ovih zemalja koje su, hajde da kažemo, prepune tih fudbalskih talenata, neotkrivenih, funkcioniše tako da se oni jednostavno dovedu, da im se da šanse, jer oni ne koštaju puno. I po onom starom, kako su to treneri nekad pre nekoliko decenija govorili, od 3 pojačanja ili 4 pojačanja, ako jedan ili dva igrača prođu i budu nosioci igre, to je pun pogodak. 3-1, ja zovem to pravilo. Da. Ajde da krenemo i na ove iskusnije igrače. Ko su u stvari sada glavne poluge Čukaričkog? Pa mislim da Darko Puškarić je onaj stožer, tako da kažemo, i najveće, hajde da kažemo, najveća poluga, najjača poluga i najsnažniji oslonac u ekipi i da će uz naravno još nekoliko iskusnijih fudbalera koji su ostali iz prošle sezone, mladi igrači dobiti priliku i dobiti šansu. Ne bih sad imenovao, ajde da vidimo, da to ostavimo. Znači, sutra kreće prvenstvo, Čukarički igra već prvu utakmicu sa Voždovcem, to je petak, 16. jul, na svom terenu, dakle na Banovom Brdu, i baš ističu da im je ta utakmica izuzetno važna i bitna, čak pa se onda okreću azerbejdžanskoj ekipi u kvalifikacijama i nadam se, kažem, da će
ono što sam čuo i što imam informacije da su na pripremu u Sloveniji baš neki mladi igrači pokazali taj neki kvalitet koji je Čukaričkom neophodan i nadam se da će sve to da se ukomponuje i da će možda ne u prvom kolu, ali već tamo posle nekoliko kola u Superligi Srbije da će to sve funkcionisati kako treba. Zanima me kakva je situacija sa kapitenom Docić. Docić. Je li Docić? Jeste. Dobro, bila je prošle godine ta povreda, da li je spreman? Ja mislim da je on u trenažnom procesu, ali da nije potpuno spreman. Sad, kažem, da su, ono što sam ja čitao, to su duše PR izjave gde se uvek malo nešto stvarnost ulepša za nekih 10, 20, 30%, ali nadam se da će do već tamo drugog, trećeg kola i on biti spreman i da će biti u tom sistemu utakmica i da će moći da pomogne ekipi. Da. Ajmo samo kratko predviđenje. Pre 2 godine Molde je ipak bio jači od Čukaričkog, mada mislim da može da se oceni ta sezona u Evropi kao uspešna. Pokazali su dobro, nisu se obrukali. Sada su, da kažemo uslovno rečeno, slabijem takmičenju. Drugo kolo, nekako svi očekujemo, vidim ja i po javnosti, da se u to treće kolo uđe i ajde da pretpostavimo da će to biti tako. Da li može do 4. kola i da li je grupna faza realna? Pa ja mislim da u ovom trenutku jeste, kako stvari stoje, obzirom da ono što nismo rekli na početku, ali ja mislim da u ovom trenutku najbitnije i najvažnije da se kaže da je fudbal preživeo, obzirom da nakon svih ovih nedaća i problema sa pandemijom koronavirusa, da će i ovih 50% publike koliko će biti na stadionima, već u ovim prvim kolima. To je zvanično? To je zvanično. Super. Da će to doprineti da fudbal opet oživi, u stvari ne da oživi, nego da punim jedrima i punim krilima nastavi tamo gde je stao. I mislim da je to u ovom trenutku i najbitnije. Da li će Čukarički, bilo bi lepo da prođe. Sad možda je malo, neću da kažem rano, ali možda je malo nezahvalno prognozirati. Ja bih lično voleo i mislim da imaju kvalitet i da je ta neka generalno dobra hemija u ekipi, jer Čukarički je stabilan klub, nema problema, znači kada su u pitanju ti neke finansijske trzavice, da li će plata igračima biti isplaćena, neće, da li je stigla nova oprema, nije, što u mnogim klubovima, nažalost, ali je to prisutno. Znači, Čukarički igrači nemaju tu vrstu problema i mislim da su s te strane, a to je bitan faktor, dosta rasterećeni i da se mogu fokusirati na Evropu i uopšte na postizanje rezultata. Sad, ova utakmica protiv Voždovca sutra, ti vjerojatno ovaj intervju već će proći. Sutra će pre utakmice. Ja mislim da bi bilo dobro da smo radili ovaj intervju i posle ove utakmice sa Voždovcem, ali dobro, da vidimo tačno gde je, šta je, jer jedno su pripremne utakmice, jedno je ta serija kada se ekipa digne, ono što se kaže i fizički i psihički, onda to sve ide i videli smo utakmice sa Olimpijom i sa, s kim su još igrali, dobro, nije bitno, s nekom ruskom ekipom, Arsenalom. Arsenal, da. Da to sve izgleda jako dobro i da je to taj evropski nivo. Sad, opet su u pitanju nijanse, u pitanju možda malo i onaj faktor sreće, treme. Malo, da, vezane noge i tako dalje. Kako se stvari postave, ali kažem, obzirom na iskustvo nekih igrača i kvalitet igrača Čukaričkog, mislim da će sve biti okej. Super, pa dobro, navijamo za njih. Ja mislim da bi bilo dobro za sve naše klube, u stvari, ajde, nećemo da kažemo za sve naše. Večiti nekako moraju da jure grupu, to nema priče, ali i Vojvodina i Čukarički bi trebalo za početak, eto to prvo kolo, odnosno ajde drugo kolo, takmičenje prvo kolo za njih, da se to prođe, pa onda korak po korak pa ćemo videti. Pa upravo tako. Ja mislim da i ovo evropsko prvenstvo koje smo gledali sada, evo do pre neki dan, je pokazalo da fudbal ima neku budućnost kao sport, mislim, jeste on kralj tih loptačkih sportova, fudbal kao igra i jako mi je drago što su i stadioni bili, ajde neću da kažem dupke puni, ali ispunjeni, što smo gledali fudbal koji možda nije po kvalitetu naj od svih evropskih i velikih uopšte svetskih takmičenja i evropskih takmičenja, ali fudbal koji je dao puno golova, a fudbal se igra pre svega. Bilo je atraktivno, slažem se. Da se dotaknemo malo i Vojvodine. U pitanju je Peneveziš, litvanska ekipa.
takođe treće plasirana u svojoj ligi, neki kažu čak i poluprofesionalna ekipa. Sada Vojvodina u jednoj novom ruhu, tranzicija, novi trener, otišli su neki igrači, dolaze neki novi. Kakva je tamo situacija? Da li, ajde, opet izvini, mnogo je bilo bolje da snimamo posle prvog kola, pripreme sam ispratio, kažu da je disciplina na jednom višem nivou. Kako deluje Đorđević kao trener? Pa ja verujem, obzirom da ga lično poznajem, da sam imao priliku da dok je ono još bio mlad trener u Crvenoj Zvezdi, ja sam radio pre 10-ak i kusur godina tamo, njegove ljudske kvalitete igračke, naravno, o tome ne treba puno postavljati pitanje i neke znakove upitnika. Što se tiče trenerskog poziva, on se dokazao radeći i kroz mlađe kategorije Crvene Zvezda i kasnije kao trener u seniorskoj konkurenciji, da ima neku viziju. Ja mislim da je on dobar naslednik, mada je to, ajde, nije lepo reći naslednik Nenada Lalatovića, ali tog nekog smera, te neke putanje, jer Vojvodina je uvek, hajde da kažemo, deo te velike četvorke. Nema više Hajduka i Dinama, ali u Zvezdu i Partizan, eto, Čukaričke, Vojvodina je tu koja upotpunjava tu neku, hajde da kažemo, četvorku klubova koji su iznad ostalih. Iznad po rezultatima, po kvalitetu, ali i po organizaciji. Mislim da Vojvodina ne zaostaje, znači ima dobre uslove, odradili su pripreme, sad kažem opet taj faktor neke sreće, faktor nekog momentuma kada utakmica počne. Rekao si malo čas da je litvanska ekipa poluamaterska. Ja se plašim takvih ekipa. Apsolutno, da. Jer nemaju šta da izgube. Nemaju šta da izgube, momci se skupe, dođu, odigraju najbolje što umeju i znaju, posle toga ih nema recimo na mapi, ali protiv vas ili protiv tvoje ekipe odigraju kako im se tako namesti i pobedete. I onda ti kažeš da li je moguće. Moguće je u fudbalu sve i zato je fudbal upravo interesantan i zato fudbal i živi sve ove godine i sve ove decenije, zato što fudbal uvek daje jednu neizvesnost i niko nije neprikosnoven, svako može da pobedi. Da. Vidjet ćemo, ajde, Vojvodina je prošle godine, kad pogledamo, statistički bila najbolje plasirana, ali imala veliki peh, odnosno bila je u trećem kolu kvalifikacije za Ligu Evrope, što je wow, sjajno, međutim došlo je tu zahvaljujući tom nekom koeficijentu, na kraju jedna utakmica, poraz, niti se prošlo jedno kolo, nisi ništa naučio, nisi dobio nikakve bodove, sada mnogo bolja situacija. Sada imaš ekipu koju apsolutno, evo, ako iko, mislim da oni moraju da pobede, jer imaju nekako u odnosu na sva 4 tima koje su u Evropi možda i najslabiji tim. Da li oni mogu do grupne faze? Ja mislim da Vojvodina može i da će Vojvodina proći. Kažem, opet, velika nepoznanica je to neiskustvo igrača. I svi naši igrači koji igraju i za Vojvodinu i za Čukarički imaju nedostatak tog nekog evropskog nastupa, znači nastupa na evropskoj sceni. I nije u glavi, nije ista stvar kad ti izađeš na premijeru Superlige Srbije i odigraš fenomenalno i kad dođe evropsko takmičenje, bez obzira što je protivnik slabiji od tebe, ali jednostavno zavežu se noge, neće ono što ti hoćeš u glavi i to je problem. A to je problem u stvari tog neiskustva i da nama treba u nekoj možda jednoga dana reorganizaciji gde ćemo mi imati te wild karte, da ćemo moći da se takmičimo u grupnim fazama evropskih takmičenja. Mislim da će to puno značiti i da bi to doprinelo da mi pokažemo na tim uvodnim utakmicama kvalitet. Nadajmo se i navijajmo i za Vojvodinu i za Čukarički, posle i za Zvezdu i Partizan i nadam se da će uspeti da Srbiju stave na tu neku evropsku mapu ili mapu Evrope gde nas nije bilo, nažalost. I da nastavimo da se penjemo koeficijentom, eto, trenutno stojimo do 13. mesta, kako će se to odvijati, ajde, bit će u nekom od drugih videa. Za kraj samo treće takmičenje Liga konferencije, iz mog ugla ne mora bude nužno loše. Kako se tebi čini? Ja mislim da je jako zanimljivo. Meni je to onako, jeste potpuna nepoznanica, ali s druge strane mislim da može da bude baš zanimljivo. Upravo za klubove poput Čukaričkog i Vojvodine, možda bi Partizanu ipak više legla Liga Evrope, u stvari i mislim da bi bilo mnogo bolje da su Ligi Evrope, ali dobro, ovde će biti konkurentniji, imaće priliku možda, ja očekujem zaista da Partizan dođe do grupne faze, a dalje ćemo vidjeti. Ništa, Bobo, ako imaš nešto za kraj? Pa ništa, evo samo da kažem da u slavu fudbala da mi jako drago
nego što se publika lagano, znači u 50% vraća na stadione, ali mislim da je to dobro za sve nas i da će ova godina, iako ne uspemo nešto na evropskoj sceni, bar će značiti da će se publika vratiti, da će naši igrači imati podršku onih najvatrenijih navijača i da će ih osokoliti da narednih godine, narednih sezona urade nešto. Kažem i ovo da smo ovde na stadionu Fudbalskog kluba Radnički, to je Srpska liga, grupa Vojvodina, eto momci su krenuli pripreme i oni se pripremaju i njima će uskoro prvenstvo. Neko se pita sad, treća liga, u stvari to je treći rang takmičenja, ali i to je fudbal i tu se igra i tu se momci moraju spremiti, znači moraju da treniraju, moraju da rade, finansijski uslovi nisu baš idealni u našim klubovima u tom nekom rangu, ali treba pozdraviti i pohvaliti trud i napor nekih ljudi koji se bave organizacijom takvih klubova, da oni uopšte se takmiče i da... Da, ovo je taj bazični deo fudbala gde bi otprilike deca i trebala da krenu. Ok, mi smo pričali, radili smo jedan podcast pa smo pričali koliko su sada recimo ovakvi klubovi zamenjeni nekim školama fudbala, što u neku ruku i nije baš dobro, jer ipak klub je jedno, škola fudbala je nešto drugo. To je stari sistem, Ranko Žeravić je to govorio, pokojni Ranko Žeravić je stručnjak košarkaški, ali trener par excellence, on je uvek govorio da u svakom gradu, znači svakom manjem mestu mora da postoji jedan klub koji je nosilac, koji je kruna, koji je šlag, koji je ona jagoda na šlagu, torti od šlaga. Nekada je to bio ovde u Zrenjaninu recimo Proletar, njega više nema, ali da sad ne kukamo, znači sad je Radnički taj koji i svaka škola, mada to nije situacija ne samo u Zrenjaninu nego u mnogim sredinama, da jednostavno te školice fudbala koje žive isključivo od komercijale jer se plaća članarina, nisu usmerene na taj klub koji treba da bude nosilac i onda jednostavno dolazimo do tog, to je Ranko Žeravica čak i nekoliko stručnih radova napisao, da nam mladi sportisti u 15. i 16. godini smoreni već brojnim takmičenjima jer su odigrali u pionirskoj, mlađoj kadetskoj konkurenciji preko 300 utakmica i jednostavno oni u 15. i 16. godini nemaju onaj levak uzak gde bi otišli u neki klub koji je nosilac i jednostavno prestaju da se bave, što je pogubno. Svakako. Ništa, vidjet ćemo da napravimo jedan prilog o Radničkom, imam neku ideju, pa vidjet ćemo u nekoj budućnosti. Ljudi, vidimo se uskoro.